Pozdrav dobri ljudi, dobrodošli u moj novi video i u moju školu bodybuildinga, ja sam Viktor. Šipka na koju se ređaju ploče na ovoj novoj spravi je iskrivljena. Evo možemo provjeriti. Nekada je stajala ovako, a sada je znači iskrivljena na dole. Kada se to desilo, kako se to desilo, ko je to iskrivio? U ovom videu testirat ću ovu spravu, ali ne mogu sam da je testiram i zato sam pozvao moje prijatelje. Pozdrav, Sale. Tako je. Tako je. Pozdrav, Viktore. Pozdrav, Srđane. Ćao, pozdrav, Nikola. Hoćemo da testiramo spravu. Spremi se. Da vidimo kakva opterećenja može da izdrži i da služi dobro. Izgleda. Ništa, krećemo polako.
Kada sam pravio ovu spravu, namjerno sam je napravio kraće ovu dasku. Zato što sam primetio da niko ne drži glavu na dasci. I mislim, nema potrebe da bude dugačka daska, da ljudi dišu u dasku, da kaplje znoj po toj dasci, po skaju, i onda jedan radi, nakaplje mu znoj, dođe sljedeći. Mislim, zato sam stavio kratku dasku, samo do ovdje je daska. I sada ću pitati moje prijatelje, šta oni misle o ovoj spravi, kako im se čini? Srđane, šta ti misliš o spravi, kako ti se čini kada si radio? Pa, veoma je udobna. Kad legnete na nju, sunđeri su izuzetno udobni i nećete osjetiti bol u kvadrice, su kao kod nekih sprava gdje je izuzetno taj deo tvrd. To mi se jako sviđa. Početak pokreta je malo lakši, na vrhu je mnogo teže, ali kod zadnje lože taj gornji deo pokreta izuzetno bitan i tu se zadnja loža najviše napne i najviše zateže, tako da mi se sviđa iz tog razloga i generalno ovaj dizajn mi je cool isto i tako da generalno mi se sviđa i dajem mu desetku. Što misliš o toj ideji što sam stavio kraću dasku, nije kao na drugim spravama? Što se tiče toga, interesantna ideja je sad ako je neko možda malo viši, ako je neko možda 2 metra, možda malo duže, to sad možda se podesi ko kako hoće, ali što se tiče znoja, izuzetno je ovako estetski i naravno ne pravi nikakav problem, možete da dišete, da vazduh ide ovaj, u prazno, da vam se ne odbija od klupu i slično, tako da je ekstra. Nikola, šta ti imaš da kažeš o spravi, kako ti se tebi čini? Ja sam sinoć gledao malo maraton klipova na tvom kanalu, neki što sam propustio, i izradu ove mašine, i prvo što sam pomislio, rekao, prenos na ovakvim mašinama od početka do kraja zna biti ili nejednak, što nije nužno loše, ili loš prenos. Tako da je meni jedini kriterijum bio kad budemo ovo koristili, da li je prenos dobar tokom cijelog pokreta, i mogu reći da je savršen, bukvalno to je vjerojatno do uglova, ako je, nema drugo šta, mislim, geometar mora to da kaže. Uglavnom, prenos je super, jer na kvadrice smo mogli 4 ljubičaste bez problema da pomeramo, ovdje 2,5, tako da to je savršeno i to je ono zbog čega bi ja ovo spravo svaki dan koristio. Baš kažem sad Srkiju, rekao da kad bi otvorio teretanu, imao bi jednu prostoriju koja bi bila old school i onda bi ovakvu istu mašinu ovog tipa bi stavio. A što se tiče tog dela za dasku, to sam sad, kad si ti rekao, tek i primetio, ali to me uvek iritiralo na drugim mašinama, što moram da dišem u tu kožu i sve se upari i katastrofa je, tako da je to mnogo ovaj velika prednost. Da, i onda posle tebe neko drugi mora da... Da, to je katastrofa, od toga sam najviše lude u prvoj teretani gdje sam trenirao, bila jako dugačka taj, nisi to mogao nikako da izbjegneš, to je katastrofa, tako da ovo je brutalno. Što kažeš, što se tiče tih uglova i toga, ja sam to kopirao sa interneta, znači video sam kako su drugi pravili, dugo sam gledao te sprave i jednostavno sam samo kopirao i to je to. Da, ali može se omašiti puno ovdje, skoro po savršen prenos, od početka do kraja, tamo gdje treba. Važno. Sale, ti si isto također probao spravu, što ti misliš o njoj? Kako da, probao sam je, složio bi se sa njima, super je, ta biomehanika pokreta je lepa, tokom cijelog pokreta je jednaka težina, jednako opterećenje. Sviđa mi se što je sedalni deo širok, tako da se osjećam stabilno i udobno je, što je bitno. Pa da, kada sam pravio spravu, što kažeš, taj sedalni deo, sam namjerno napravio 45 cm, rekao sam, ta sprava će biti samo za to i ništa drugo, znači samo dve vežbe se na njoj rade i onda treba da bude savršena za te dve vežbe i ni za šta drugo. Inače, nisam pristalica tih kombinovanih sprava, jer onda ima puno funkcija, u stvari nijedna funkcija nije savršena. Više volim kad ima manje funkcija, a sve da budu savršene, da bude udobno i to je to. Kad su moji prijatelji već ovdje, iskoristit ću ih da testiramo i ovu šipku. Da vidimo kako se šipka ponaša kada se čučnjevi rade sa velikom težinom. We'll be right back.
Kao što ste vidjeli, šipku smo uspješno testirali, više kilograma i ne možemo. A sada će momci da kažu šta misle o ovoj šipci. Znači, šipka je od običnih cevi, dve cevi, jedna cev u drugoj cevi. Kakav utisak si imao, Srđane, što se šipke tiče? I... Pa, vremenom trebalo bi malo da se naviknete, pošto je malo mekša od klasične olimpijske, ali je sigurna. Znači, ja mislim da bi izdržalo sigurno još dve ove ljubičaste ploče, tako da za ovaj taj budžet koji je bio potreban da se napravi, izuzetno dobra investicija i sigurno vredi imati ako nemate teretanu, negdje u blizini kod kuće ili u selu ili u tom delu grada, napravite ovako nešto i odradite svoj trening i radite na svom izletu. A Nikola, šta ti imaš da kažeš o ovoj šipci? Kako ti se čini? Pa iskreno, čini mi se jako dobro za bodybuilding potrebe. U smislu, ona se taman malo savija oko leđa, dovoljno tih par centimetara ukupno kad bi je gledao tu, da bolje legne i da osjećaj bude kad bi radio više ponavljanja, bolje legne šipka u trapez uđe i više se spoji sa telom, jer tvrde šipke su dobre za powerlifting, ali za bodybuilding je čak imaju one krive šipke, one su super recimo za te potrebe, jer imaš osjećaj kao da ti je bliže telu, ceo teret i sve ostalo. Tako da, dobro, ja sam s ovom posljednjom kilažom samo i šetao, u suštini nema nikakve greške, to je neki 140 kila sad u ovom momentu, nikom ne treba preko 140 kila da izgrade dobre noge, tako da, super, brutalno. Sale, šta ti imaš da kažeš na ovom? Ja bih se složio sa momcima, odlična šipka, mislim da bi bila jako dobra za deadlift, pošto je malo manji prečnik šipke. Također za čučanje jako dobro, lepo uleže u leđe. Mislim da je generalno bolje, ako što kaže Balte, za bodybuilding, ja bih rekao iz drugog razloga, zato što je obim šipke malo manji i ne bi umarao toliko podlaktice i odlično je za ove uslove, tako da svaka čast. Ovim šipke je, koliko se meni čini, 27 mm. Malo je manje, znači ove šipke su 28 mm. Da, mislim da možda 29. Da. 28 ili 9, zavis koja. Da, znači čuli ste za kućni budžet, za neke rekreativne potrebe, za obične rekreativce, sasvim dovoljno. Obične dve cevi i to je to. Apsolutno. Like you, be strong to hold the powers of the sun. To dream, believe in strength, now I'm the only one, only one. I was an ordinary boy until I broke the rules, my life destroyed. Ako sam znao ovo da napravim, još lakše ću ovo da popravim, je li tako? Krećemo da popravimo ovu šipku, da je vratimo malo gore. Eto ga, gotovo je, da vidimo sad ko će da iskrivi. Ja bih se zahvalio mojim prijateljima koji su došli i pomogli mi da testiram ovu spravu i pronađemo eventualne mane, nedostatke, znači ove sprave. A vama, poštovani pratioci, hvala što ste pogledali ovaj klip.
Vidimo se u nekom od narednih videoklipova. Pozdrav! I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for me. I've been